Evo, prvo večer uskršnjih praznika. To je važan praznik. Važan je šuvi za čitavu civilizaciju, jer civilizacija ne može da podnese svako bezverje. To ne može čak ni nauka. Evo, kad kažemo civilizaciju, to je sada veliko pitanje. Šta smo po time mislili? Ako bi civilizacija bila ono što od čega vodi poreklo reči, jel, taj civis civitas, to su nekakvi građani koji pripadaju sad državi ili gradu, jel, ali građani, to je sad zanimljivo, ne samo podanici. Zanimljivo je to. Sveća se da sam došao na Novi Beograd davno, neki 67. 8. To je bilo zanimljivo tada. Bilo je krajnje neobično živeti na Novom Beogradu. Na Novom Beogradu koji su uglavnom činile pustare, po neke močvarni ostaci. Recimo ovde gde ja živim, tu smo dolazili da pecamo ribu. Što je u stvari bilo divno, jer napustiti onaj sumorni Dorćolo je stvarno prava sreća u životu kada je dete u pitanju. I naravno u to vreme Novi Beograd je bilo nešto što je bilo označeno širokim velikim prostorom koji je svuda bio oko nas. Bilo je šumica, bilo je Bežanijska kosa gde su živjeli seljaci, gajili breskve ili neke voćke koje su mi ponekada krali. Ali bilo zanimljivo osjećati se tada kao u postmoderni. To je prosto nevjerovatno da je, bez obzira što bi to bilo, dakle, kraj 60-ih, neko bi i stavio da je, neki bi verovali da je 68-a ona koja je nas i uvela u postmodernu. Ovo kad su revolucionari postali nacisti. Da. Pa na jedan takav naredio da nas bombarduju. Evo, kako god bilo, bilo je zadivljujuće videti kule od stakla na pesku. Kako se uzdižu ponosno, nešto što potpuno protivreči prirodi. Nešto što je slično čoveku koji sam protivreči prirodi, jer ima razum. Nešto što je davalo osjećaj zadovoljstva, osjećaj razvoja, osjećaj... Dok su nam govorili kako je to bila velika spavonica, mi smo u stvari bili srećni da nije bilo toliko kafana koliko ima sada. I sad sve tako više nije postmoderno, sad je post džiberski, tipa ulica Gladi ili nešto slično. To je jako nezgodan moment. Sad je Novi Beograd, naravno, što bi rekao onaj ustaša, prenapučen, jel? On je bio najveća opština u staroj Jugoslaviji i sad je još veća opština, ako se uopšte može govoriti. Jednog dana će verovatno to biti odvojeni deo koji će biti nekakav nešto tipa, ne znam, neki deo Pariza ili Njujorka, jel? To gde se na novom gradilo, jel? Gde nam se činilo da je civilizacija nešto dobro, gde smo volili civilizaciju. Da idemo na mesta gde je civilizacija ostavila svoje tragove. To je bilo lepo videti. Pa bilo da čovjek ode u Grčku, bilo da ovde kod nas obilazi arheološka nalazišta, bilo da ide u Egipat. Civilizacija je uvek prijatno za videti. Moram da priznam da mi se jako dopala kritska civilizacija. To je prosto bilo društvo jednakih. A takozvani kralj je bio samo prvi među jednakima i nikakvu naročitu
vlast nije imao u odnosu na, opet pod navodnicima, podanike. Bilo je takve kulture, oni su nekako feničansko-egipatska mešavina, to se vidi po ovim, kako se zove, po slikama u palatama, dakle, iako je istina da su, iako je istina da tamo postoji grad Gortina, koji sam po sebi etimološki nema ništa suprotno sa rečju grad, to jest mogu bi da se izvede iz toga. Nisam to rekao ja, to je rekla gospođa Ljelja Crpajac, pre nego što je, dok je još radila učenica Milana Budimira. Dakle, to je sad zanimljivo. Mi Srbi volimo civilizaciju. U stvari je zanimljivo. Kada god odemo na užasni Kalemegdan koji je napravljen za turiste, iako je sav bez reda i asimetričan, što je zanimljivo, načelno. Čovjek treba da zna da se pod njim, ne ono što mu oči vide, da se pod njim nalazi 9300 godina neprekidne naseljenosti tog područja. To je ta vinčanska civilizacija, ili koja je zanimljivo da se prostire od nekakvih, recimo, 150 km u Rumuniju, pa ide negde kroz našu zemlju i do Butmira, kod Sarajevanog mesta gde je bio vojni aerodrom. Bilo kako bilo, Srbi vole civilizaciju, Srbi bi bili uvek skloni da na svojoj zemlji nešto slobodno rade, makar smo pomalo takvi da radimo svako za sebe, bez nekakve naročite kooperacije, kako se to govorilo. Iako nam je u prirodi stvari da se oslanjamo na kooperaciju, to je prosto kada Svetozar Veliki objašnjava te zajedničarske srpske običaje, to je potpuno jasno da postoji ta uzajamna pomoć, što je prekrasno kod našeg naroda. Danas, međutim, vidimo da je vremena nova prosto dovode do toga da se takvi običaji gube, jer koliko nas je više plavio liberalizam i poredak sveta koji se zasniva na istrebljivanju drugih ljudi, toliko smo mi više naučili da ne sarađujemo, nego da imamo ingenijazne pojedince. Mada smo skloni takođe da te naše ingenijazne pojedince vrlo lako povučemo za perčin ili za rukav, da se vrate tu među nas, da slučajno ne budu bolji od nas. Prosto, takozvana građanska kultura u Srbiji, koja je trajala, negde između dva rata, pa onda je socijalizam koji je imao elemente građanskog, mislim, bez obzira šta ko misli o tome, do ovoga što smo iskali, pa smo i dobili kapitalizma koji je brutalan, vulgaran, gde veća kinta uvek jede manju, to je veći kapital uvek jede manju. To je logika kapitala da se uveća. Nije to čuditi se, ako prihvatiš kapitalizam, onda je to. To je kao i evropske socijaldemokratije koje su potpuno potonule. Ali ono što je zanimljivo, zapravo, jedan od naših novinara, nisam siguran ko je, mislim da je u pitanju Siniša Ljepojević, insistirao jedno par puta na tome da se, kad je reč o zapadu, radi o necivilizaciji. I to je sad zanimljiva stvar. Oni su shvatili da je čovjek nešto posebno i da, naravno, je nešto iznad, da kažemo, puke prirode, ovog kamenja, rastinja i životinja. Ali su na to primenili one odredbe kao da su stari Grci, što je
a stari Grci su dakle ovaj odobravali držanje robova, pa kao što znamo isti vrli građani Evrope 18. i 19. veka su takođe ovaj držali robove, a boga mi je Evropa 20. veka. A boga mi negde se to i sada događa, pogotovo što je sada ropstvo postalo gotovo anonimno, jel? Da li su nam sve te kule pokazivale ovaj, u stvari tu vavilonsku prirodu, ovaj, ne s civilizacije više kao civilizacije, nego jedne civilizacije. Ne? Oni, ja vidim da ovde kod nas ovi takozvani politikolozi i otprilike čitali su Fukuyamu, čitali su Huntingtona i otprilike to je to, još po nekom možda ovaj. Ali to je gotovo potpuno smešno. Ne radi se ovde o sukobu civilizacije. To je velika glupost, ovaj. To je projekcija što treba da bude. Nego se radi upravo suprotno o sukobu svih različitih civilizacija sa jednom civilizacijom koja ih negira, koja je rasistička, istrebljivačka, izrabljivačka, ovaj, a koja se evo nama umilila, ovaj, jer smo uglavnom više manje, bar mi stariji rođeni u socijalizmu, ili smo malo u kapitalizmu čuvali taj osjećaj jednakosti do nekog vremena, koliko je kome to bilo moglo, neko nije prosto mogao, neki su bili u nemogućoj situaciji. Ipak, ovaj, mislim da možda to i nije tako, iako je teško izgovoriti te reči da se tu radi o necivilizaciji, možda to ipak nije toliko ovaj, netačno, ovaj, možda se baš radi o nekom, jer evo, kad gledamo ovako, mislim, ne znam, smišljena je klasična fizika, smišljene su sve razne naprave i tako dalje, i tako dalje, gde su smišljene, jel? Smišljeni su u bezbednoj pozadini u Holandiji, u Nemačkoj, u Britaniji, u Francuskoj i tako još ponegde, ovaj, možda ovaj, i nešto što je omogućilo to, to je bio upravo taj kolonijalizam od 17. veka, vidimo da otprilike i zapadna nauka počinje od 17. veka, jel sa Njutnom. Nikola Kopernik je bio ovaj, 16. vek, ali je, no, ne fermaju ovaj Nikolu Kopernika toliko koliko, ovaj, koliko velikog Njutna, ovaj, a to je ipak 17. vek. Dakle, šta vredi što su napravljene sve te stvari? Stalno se čovek, prosto i najobičnijem dobronamernom čoveku se čini to nešto nije u redu. Ovaj. Evo pada mi na pamet tako jedna necivilizacijska rečenica koja se nalazi kod velikog Hegela koji zapravo zastupa tu Nemačku ovaj, koja izlazi iz Grka i postaje država. Jel? Kaže Hegel na jednom mestu, kaže nismo se oslobodili od ropstva toliko koliko pomoć u ropstva. I doista to je onako jedno cinično priznanje ovaj, u 19. veku, da je to ropstvo zapravo njih učinilo jel, dovoljno ovaj, bezbednim da ovaj, imaju tu bezbednu pozadinu dok oni napreduju tamo negde ovaj, i da mogu da se smišljaju ovaj, puške, topovi jel, i tako dalje, jel, setimo se samo divni Kineza koji su znali za baruta, ali nisu pravili puške nego vatromete, a Englezi čim su došli do baruta odmah su napravili pušku, jel, ovaj, i topove, jel, što zapravo proučava ovaj, jedan deo njutnovske fizike, ovaj, kad se radi o hicima, takozvanim, u najopštem smislu kosim hicem, jel, koji baš to traži, taj koliko sile uložiti na početku, pod kojim uglom da bi se dobilo. I taj 17. vek nije to moja, originalno moja ideja, ja bi se hvalio da jeste, ovaj, naravno da je Foucault taj koji je, ovaj, promovisao 17. vek kod njih, ali je već nešto krenulo ovaj, tu i ranije. Bilo kako bilo, taj sam 17. vek je ovaj, za njih ovaj, odlučujući, je tad je počeo takav razvoj. Sad, ako ćemo pravo, ovaj, kao da se ne bi razvio neki drugi deo sveta, ovaj, da i nisu ovi dolazili, stalno ih napadali, ovaj, i svojim sredstvima napravljenim u bezbednoj pozadini, jel, topovima, puškama i tako dalje, ubijali ljude oko sebe kojima su hteli da nametnu ovaj,
svoje gospodstvo i nametnuli mnogima, tako da mnogi ne mogu dan danas da se oslobode tog gospodstva. To kada ispričamo ponekad o slobodi, tako da, tako je lepo biti u stvari podložan gospodstvu. Bilo kako, ne može se odrediti da je jedinstven slučaj da je to najnaprednija civilizacija koja je ikad bila i tako dalje. Kažemo zbog čega je to. Osim toga, kad je u pitanju to kao civilizacija, znači, barem dakle tu negde do francuske, buržoaske revolucije, nikakvo građanstvo nije postojalo, postoje kralj, njegovi podanici, vazalni sistem. Takozvana prosvećena monarhija, ovo je 14. I tada je bilo tih robova, što se tada smatralo normalnim, a posle građani kad su došli na vlast na zapad, oni su to prihvatili kao zdravo za gotovo. Onaj filozof u Engleskoj koga se svi kunu jeste svakako John Locke, ozbiljno debatovao o tome da crnci nisu ljudi. Dokazivao, upuđivao. U biti, rasistička civilizacija je nekakav kontradikcija i nadjekto, nekakav protivrečnost u samom sebi. Možemo mi da kažemo da su i Grci bili rasisti i tako dalje, da su držali robove, ali mi sad pričamo o Grcima koji su bili pre 2500 godina, pa je trebalo da nas ubedi. Evo, mnogi ljudi su to i ovde doživjeli, da svoju veru u građansko društvo potpuno shvate drugačije nego što ona zapravo jeste. To njihovo građansko društvo je građansko, ali za njih, nije za sve nas. Takva je to ideja. U tome je zapadna civilizacija bitno grčka. U nekim drugim stvarima je takođe grčka, recimo kakvi su pederasti. Ali u drugim stvarima, recimo kad je u pitanju Vrlina, ne bi se reklo da su mnogo slični Grcima. Na kraju krajeva, kad je reč o pederastiji, Platon u Gozbi počinje sa time da isto ide sa istim, pa ipak završava sa time da isto ide sa različitima, je li tako? Ono zašto se neki od nas tu zalažu. Dakle, da, nije to civilizacija. Sjaj civilizacije je ono što je bitno. Taj sjaj civilizacije, očigledno je na mene kad sam dete bio, delovao kao neka vrsta ekrana. Ti blještavi soliteri koji su pravljeni na Novom Beogradu, kakvih nije bilo na drugim mestima, u Starom gradu, tako dalje. Su u stvari bili bljesak. Bljesak, i to ne... To jeste bila realnost koja je blještala, ali je realnost koja je više blještala nego što bi trebalo da blješti, i koja nas je ubeđivala da će sve biti u redu, da će sve biti kao zreo nar, ali ispalo je da se vraćamo na Treblinku, Auschwitz, Jasenovac, Jadovno i tako dalje. Jer ne civilizacija očigledno želi da uništi druge civilizacije, one, dakle, biti protiv civilizacije. Civilizacija koja uništava druge civilizacije nije civilizacija. Ona u stvari, i zato ovo prethodno što sam rekao, ona je zanimljiva u tome da zapravo bivajući stalno neko drugi, ko je taj građanin ili koga uopšte smatramo za čoveka, i podvlačeći crtu, podvlačava se crta i interese privatnih i rasizma, jer ne samo da su oni rasisti, nego su i među sobom podeljeni. Tako da još uvijek imamo neke koji se navodno zanose svojom nekakvom plavom krvlju ili bilo šta, što je onako bedno. Dakle, vrlo je to kratko. Naša iluzija da su tamo živeli ljudi, da tamo žive, su živeli ljudi koji su normalni ljudi. Stvarno su ovi naši iz dijaspore čudni, možda nisu čudni, ali eto tako, ne pričaju uglavnom
takve stvari koje kada odeš sam da se uveriš i vidiš ili ih nađeš u brojima koji su ispravni, ono izgleda da nije baš tako veselo. Evo ovih dana vidimo da se sada u tom Vavilonu, jel kako bi rekli rastamani, temelji krše. I baš kao u ovoj mojoj impresiji soliterima na Beogradu, na Novom Beogradu koji su bili izgrađeni na pesku, očigledno da je ceo Vavilon sazidan na pesku, a pesak se lako raziđe, nije baš svakome živeti na pesku. U tom smislu da ne mislim na običan, na pravi pesak, nego na nečemu što je u stvari nestabilno, to ta izreka Rastamana hoće da kaže, to je to zanimljivo. Nemamo ništa drugo nego da ostanemo to što jesmo, da sami sebe kritikujemo, jer je samo kritika zanimljivija od kritike, i od toga postajemo bolji. A ako budemo bolji, onda će nam bolje i biti. Ja kad kažem bolji, ne mislim na neke materijalne stvari, nego moralno više. Današnji materialistički pogled na svet najzanešenijim umetnicima i čak mnogim misliocima u stvari se nameće tako da ne mogu da ga zaobiću nikako. I onda ga shvataju, i onda u biti shvataju da je sve to zapravo nešto materijalno. E, onaj ko se ne domogne s tih sredstava, on ili dalje materijalnih, on ili dalje pokušava ili pređe na ovu drugu stranu i kaže ma ne, tu u stvari to je u stvari sve bez veze. U svakom slučaju, pošto je samo kritika zanimljivijeg od kritike, evo baš idem da se, kako da kažem, da se suočim sa sobom sada, jer smo dovoljno pričali, a mislim da u sadašnje vreme moramo da shvatimo da izvan izgleda ima nešto drugo. Da nije sve blešteće ekrana, prosto, niti je to priroda.